Pada sneg cele večeri na Beograd, Dunav, Savu, na Kalemegdan, Konjarnik, na Kukuriku Hill. Izvinite, molim vas, da li sam u pravu što pomalo navijam za jedan stari stil? Znate, ja sam za povratak konja u grad smesta, jer kad sam nekad u školu išao, bila je divota sesti na sanke pa na stanicu, bila mi je 16. Imao sam ko zmaj nekoliko života. Najlepše je bilo svečeri dok sneg sleće, a konji s praporcima silaze na bulevar južni. U vejavici ulične svetiljke cvilele ko sveće i svi smo bili veseli i pomalo tužni. Večeras, kako računam, treći sneg već pada. Ako uđem u taksi, od stare sreće ništa, i tako ja, sin starog Beograda, silazim Nemanjinom put Savskog pristaništa. Bilo bi dobro, mislim, jer u zimskim večerima u mnogim gradovima sveta konji punu pažnju uživaju, vuku sanke s lakovanim fenjerima i mlade koji lepe snove snivaju. Elektronike, betona, čelika, dobro je drug biti, ali dozvolite, konj, prijatelj naš, baš fali. Pada sneg večeras, o, da li će prekriti i one božanstvene sanke dok sam ja bio mal.